Mislim da je ovo najgromoglasniji aplauz danas u Šareni. Neće se naljutiti naši drugi. Neće, naravno. A ja se pitam ko će od njih da se bavi muzikom kad poraste, a ko će da bude naučnik, na primjer. Može i naučno muzici da pristupa. I to može, točno. Da ostanemo na kanalu nauke. Da. Na RTS nauci. Naravno. Naša draga Milena Vujović, glavna odgovorna urednica RTS nauke, i Željko Mirković, urednik jednog novog serijala koji je krenuo. Najavio si ga malo čas. Pa da pitamo zašto je Švajcarska. I zašto moja draga prijateljica nauka. Željko, dobar dan i dobro došli. Dobar dan. Hvala na pozivu. Mi smo krenuli sa serijalom još prošle godine. Moja draga prijateljica nauka Amerika. Radili smo 40 epizoda MIT, Harvard, NYU, Benford. I sada smo otišli u Švajcarsku jer Vlada Cmiljanović i njegova sestra Nataša proizvode novu vakcinu za COVID i proizvode jedan lek, odnosno lek koji će lečiti više tipova raka, i onda smo napravili 3 epizode o njima i još 6 epizoda o različitim naučnicima koji sarađuju sa njima. I imat ćete prilike da pored Vlade Cmiljanovića i Nataše i cele te priče o raku i vakcini za COVID vidite najeminentnije naučnike u Švajcarskoj koji se bave u toj oblasti, koji sarađuju sa njima. Milena, dosta novog na kanalima RTS nauke, od nekih najaktuelnih priča koje su vezane za pandemiju, različite naučne pristupe vakcinaciji do veštačke inteligencije, stranog programa, zaista jedna onako bogata lepeza pred našim gledalcima. Ja bih samo da se nadovežem na ovo Željkovo. Ovaj serijal iz Švajcarske je pokazatelj kako ozbiljne države prepoznaju i podržavaju svoje naučnike. Na tom tragu je i Srbija i Fond za nauku koji je podržao kroz jedan projekat Promis, a mi smo napravili serijal od 20 epizoda o izvrsnim projektima mladih naučnika gde su se oni bavili najrazličitijim temama, od toga kako ćemo virusima lečiti bakterije, verovali ili ne, pa ćemo te viruse koji se zovu bakteriofage kupovati u apotekama. Jeste. To se već radi 20-30 godina u nekim zemljama sveta. Za taj serijal je govorila i Aleksandra Buha-Đorđević, jedna od 3 najuticajnije naučnice Srpkinje po Stanfordovoj listi. Ona je govorila o tome kako oni imaju jednu izvanrednu rečenicu da genetika puni pištolj, a okruženje ispaljuje metak. Znači, to je ta interakcija između genoma i ekspozoma i sijaset još važnih tema. Ja bih izdvojila RTS Lab. Ovo je iz Promisa. RTS Lab koji ide, Promis ide četvrtkom, odmah iza moje drage prijateljice nauke, tako je u 21:30. A utorkom u 17 je RTS Lab. Tu smo također obradili mnogo važnih tema, neki si ti spomenula. Ja bih izdvojila jedan razgovor koji smo imali sa mladim lekarima i studentima završnih godina medicine, gde su oni u saradnji sa Zavodom za zaštitu zdravlja studenata pokrenuli jedan projekat i kampanju Na tebi je, gde su odgovarali na najčešća pitanja koje mladi ljudi postavljaju u ovoj situaciji, zbunjeni, i produkt te zbunjenosti je mali odziv na vakcinaciju. RTS Lab u utorak u 17 će govoriti o veštačkoj inteligenciji i o tome koliko nam ona koristi, može li nam štetiti, treba li da se plašimo nje. Autor je Lazar Janović, utorak u 17. I to je to otprilike. A slogan? Mesto susreta? Slogan smo ostavili za kraj. Mesto susreta sa najboljom naukom. Naučnim programom, tako je. Željko, Amerika pa Švajcarska, sad Šarenica, šta je sledeće u planu? Pa već 29. sad ekskluzivno mogu da najavim, 29. novembra kreće Teslin narod, nastavak serijala, novih 10 epizoda, ponedeljkom na drugom programu od 8 sati. A plan za naučna snimanja neki novi? Biće, baš smo pričali Milena i ja. Nismo se dogovorili. Neverovatne su stvari koje naši ljudi rade svuda po svetu i treba izabrati pravu priču, ali mislim da imamo toliko toga da sa ponosom ponudimo i to radimo sa uživanjem. Čekamo vas u Šarenici, naravno, u prvom narednom priliku. I gledamo RTS nauku. Hvala Željko, hvala Milena.